Saba će se sedeti po predstavničku na školu, se pored toga u kamion, a zbog ranog se izniđu, ništa pijete dalje. Kako je Saba će potrojena bez zemljost? Kako je potrojena bez zemljost? Kako imate šanse za zemljost? Kako imate za zemljost? Ima neku decu za nas? Da. Jel, 5 sekundi. Rada će biti obrađen zbog rada. Potoka, ništa. Ne mogu užiti, 30 sekundi. Zapotka.